Napolju privredni fakultet interesantan je onima koji žele da nastave porodične poslove i unaprede način obrađivanja zemlje. Što se, kada se udruže znanja studenta Novosadskog univerziteta, više puta pokazalo uspešnim. Takođe, zanimljiv je i onima koji planiraju da ostanu u polju nauke, a koliko još vremena imaju da se odluče svi oni koji su zainteresovani za poljoprivredni fakultet i na šta bi trebalo da obrate posebnu pažnju kada je priprema u pitanju, to pitamo našeg Milenka Krišana. Milenko, dobro jutro. Evo, nestrpljivo čekaš da se uključiš u naš jutarnji program. Pa eto, kaži nam, šta to sve očekuje one koji se odluče za poljoprivredni fakultet? Da, dobro jutro pre svega našim gledalcima, dobro jutro i vama. Ono što očekuje sve koji se zainteresuju za poljoprivredni fakultet jesu razni smerovi. A ovoga jutra mi razgovaramo konkretno sa Bojanom Blagović sa Departmana za ratarstvo i povrtarstvo. Bojana, dobro jutro i hvala na izdvojenom vremenu za naš jutarnji program. Studenti treba neki način počnu da razmišljaju, da se pripremaju za predstojeće univerzitetske, odnosno fakultetske obaveze. Šta je ono što vi izdvajate kada je Departman za ratarstvo i povrtarstvo u pitanju? Dobro jutro, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred Departmana za ratarstvo i povrtarstvo i da pozovem sve buduće studente da se opredele za jedan od naša dva studijska programa. To su ratarstvo i povrtarstvo za one koji žele da malo više izučavaju taj konvencionalni način proizvodnje hrane i drugi smer, organska poljoprivreda, za one koji bi želeli da sa aspekta te organske proizvodnje malo više nauče o tome i da razumeju kako sve to funkcioniše. Da li će ove godine biti pripremna nastava i kako ste uopšte to organizovali? Biće, naravno, svake godine imamo, moram da kažem, besplatnu pripremnu nastavu, što je jako važno. Što je vrlo važno, da. Jeste. Ona se odvija vikendima, odnosno subotom u martu i u aprilu mesecu, tako da svi oni koji žele da se pripremaju, da budu budni, da prate informacije, mogu da ih pronađu i na našem sajtu ili na Instagram profilu Departmana za ratarstvo i povrtarstvo, tačne termine za pripremnu nastavu. A sada bi bilo dobro da se odluče za jedan od četiri predmeta koja mogu da polažu, znači biraju jedan od četiri ponuđena. Ponuđeni su im hemija, biologija, matematika i ekonomija, pa spram njihovog predznanja da se opredele za ono što im najbolje ide. I onda tokom te pripremne nastave zajedno sa profesorima prelaze zadatke koji ih očekuju na prijemnom ispitu, tako da nema nikakvih iznenađenja, mogu lepo da se spreme i da nam se pridruže naredne školske godine. Da, ovo sad sve što ste negde nabrojali, pardon, može onako da se stekne jedan utisak da poljoprivredni fakultet nije samo možda ono neko ko misli rad na neko poljoprivrednom i domaćinstvu i rad na njivi, recimo, nego ima tu dosta nauke i dosta predmeta koji treba da se uči. Pa jeste, tako je. Taj rad u polju, na njivi, je samo jedna od karika u lancu čitave poljoprivredne proizvodnje, barem kada je reč o ratarstvu i povrtarstvu ili organskoj poljoprivredi. Pored toga, naravno, u stvari, generalno fokus i treba da nam budu u stvari naši tanjiri, odnosno hrana koju jedemo. Jer ti poljoprivredni inženjeri, u stvari, zadatak im je da proizvedu pre svega kvalitetnu hranu i s obzirom da je hrana preduslov za zdravlje ljudi, tako da oni u stvari utiču i na kvalitet našeg života. Velika je odgovornost na njima i zato im je naravno potrebno i dosta znanja. Tako da onda svašta se kod nas uči od tih nekih osnovnih predmeta, da kažemo fundamentalnih nauka kao što su hemija, biologija, biohemija, mikrobiologija im je jako važna takođe. Znači moraju da razumeju pre svega sve te procese koji se dešavaju u samim biljkama, u zemljištu, znači kako da na sve to mogu da utiču, kako da dobro pripreme zemljište, šta se dešava, na koji način može biljka da bolje usvoji neki element iz zemljišta koji joj je važan, kako da se dobro prilagodi uslovima suše ili, ne znam, ako je prevelika količina padavina. Znači, nije samo da gledamo u nebo i da se nadamo da padne kiša ili da stine sunce, nego prosto postoji tu puno stvari koje možemo da naučimo i onda našim znanjem u stvari da reagujemo kada dođemo u neku situaciju koja nam je nepovoljna možda ili da preokrenemo da to bude za biljku dobro, a posle će biljka nama da se oduži, odnosno da nam vrati ono što mi želimo, znači da proizvedemo dovoljno hrane pre svega i naravno da ona bude kvalitetna, zdrava i da na neki način
deluje da imamo i mi benefit od toga. Da, evo i za kraj razgovora, kakva je perspektiva kada je ovaj smer u pitanju, odnosno Departman za ratarstvo i povrtarstvo? Pa, ja mislim da oni prosto sa bilo kojim od ovih smerova, znači da li je to klasično ratarstvo i povrtarstvo ili organska poljoprivreda, to je prosto naša, da kažemo, i prošlost i sadašnjost i budućnost. I tu uvek imaju, da kažemo, siguran posao po završetku studija, zato što, eto, kao što smo malo pre rekli, znači hrana nam je potrebna svima, treba stalno da radimo na tome da unapredimo čitav taj proces proizvodnje, da vodimo računa o životnoj sredini takođe, da naučimo kako i da kroz sve to, da kažemo, malo dobro izekonomišemo, pa da i posle profitiramo. Budućnost, sigurno ih dobra budućnost čeka i sigurno zaposlenje, u krajnjem slučaju Srbija, ovaj deo, znači Vojvodina, to je poljoprivredni deo, tako da nema nikakvih problema. Evo još jedno pitanje za kraj, za oni koji završe osnovne akademske studije i žele da se usavršavaju kada je znanje u pitanju. Da li je težak put od jednog svršenog studenta do doktora nauka, s obzirom na to da ste vi upravo imali taj put i uspešno ga završili pre nekoliko meseci? Pa, taj put je svakako veoma težak i zahtevan, ali svi oni koji žele, koji su žedni znanja, koji vole da istražuju i koji vole da malo zadru iza onoga što se nalazi samo u knjigama, znači da oni nešto možda sami otkriju, da nešto sami pronađu, put je naravno moguć i takvi su nam studenti dobrodošli. Sad, za sve to potrebno je jako puno rada, puno truda, puno energije da se u to uloži kao normalno i u svaki posao ako želimo uspešno da ga završimo. Daj puno odricanja. Hvala puno još jednom na izdvojenom vremenu i nadamo se da ćete imati broj studenata isti, ako ne i veći kao prethodnih godina. I mi se nadamo, hvala i vama puno. Hvala. Eto da, čuli ste, tako je na Departmanu za ratarstvo i povrtarstvo, pa možete, ako hoćete, poštovani gledaoci ili neki budući studenti koji želite da izaberete baš ovaj departman, a Marina i Teodora, ako želite još da se obrazujete u životu, pa eto, nije problem, malo i da usmerite energiju i znanje ka ovom departmanu. Šta mislite? Nikad nije kasno. Jako mi je drago što si me danas ostavio i što si otišao da pokupiš sve potrebne informacije i sledit ćemo te u stopu.